Ok. Lanci, sve kao lanci tu. Dobrodošli u naš novi video. Sada ćete videti nove veštine. Sada ću vam vežbu koja se zove Kusari Fumbo. Kusari je lanac. Kusari na japansku znači lanac. Fundo su tegovi. Ja nemam pravi kusari fundo jer mora se naručiti iz Japana. A nisam dugo radio tu tehniku, radio sam možda pre 2-3 godine, nisam je ni pipnuo. I onda sam, mislim, rešio, nema šta da rešim, nego kada učiš veštinu, ima mnogo stvari, onda dolazi do doba kada moraš elemente da ponavljaš i da ih učiš. Znači, kusari fundo, ja sam sada skratio jer ne možemo ovdje da se krećemo sa njim. Kusari fundo služi za lomljenje. I onda kada radimo ovo, jednu stranicu pušta. Znači, ali ne mogu sada ovdje, znači jako je opasno. Ovo je opasnije od pištolja. Znači, mi ćemo sada da izvedemo jedan trik, da vidimo koliko smo precizni. Nema koliko smo precizni ili nismo precizni, ko zna. U nastavku... Vidimo šta se dogodilo sa metalnom glavom. Fucking. Ona je odletela 2 metara, bogazo. Ali nisu bitni metri, pa to je puno tečnosti, zatvoreno. Pod pritiskom. Lanac je isekla, lanac je tu. Ali možete zamisliti koliko je opasno oruđe koje se zove Kusari Fundo. Kusari Gama, na kraju ide ova šlica. I kada radite sa Kusari Gamom, ona jako brzo seče. Ovo je šipketina. U stvari to ljudi lupetaju. Ovo je metalna neka cev debljine 5 mm, šta ja znam. Savijena, onda je mnogo jača. Evo, okej. Ima još jedno oruđe, zove se god... Se zove glavuđa. Znači ja nemam veliku glavu, nisam bizon, ali ninđe ojačavaju celo telo. Ninđa, ja sam baletan, izvinjavam se. Ja ne znam šta je to drugo. Ovaj men je oruđe. Staje se u ovaj položaj i... Okej. E sada mogu ljudi malo da razmisle čime se mi ovde bavimo. U zatvorenom prostoru. Ovo sam se malo šalio. Ok. Znači, ninđutsu trening, moj life, život, je mnogo kompleksniji. Pokazat ću vam stvarno neke stvari, ali ne pokazujem nikad puno. Znači, pokazat ću vam nešto što je jako opasno i bit ćete zadovoljni. Ovo je mala šala. Verite mi da mnogo boli. Znači, ovo mnogo boli, znači kada ste početnik isto u Japanu, u Kini, Shaolin monasi rade svašta. Znači, tako da ja kao baletan isto radim svašta. Lajkujte, šerujte, subscribeujte i tako dalje, tako šire, neka noge iz dupeta vire.